Gazeta Россия, добрый день. Dobar dan. Dobar dan. Moje ime je Leonid Vrbić. Meni je vaš kolega Zelenin sa političkog pre više od 2 meseca dozvolio da mu se javim za mesec dana, pa vidite molim vas da li je to i da li može da primi moj poziv. A ko je to kolega? Kolega Zelenin sa političkog. Zelenin? Leonid Vrbić. Znači, vaš kolega sa političkog Zelenin. Zelenin Vladlen. Ne znam puno ime i prezime, znači samo znam da je kolega Zelenin vaš kolega Zelenin sa političkog. Puno ime i prezime patronim ne znam. Imam Zeleničkin, ali on je robi u kulturne grupe, ne u političke. A on se meni tako predstavio, izvinjavam se. Dobro, Zelenin uglavnom. On je tako rekao sa politički, izvinjavam se, tako, on je međunarodne odnose, ako se ne varam, završio, tako mi je rekao. A možete da pozovete vaše ime i prezime? Leonid Vrbić, zna on? Leonid Vrbić. Vrbić. Želite da govorite sa Zeleninom, tako? Da. Sad čekajte samo malo. Naravno. Da, slušam. Dobar dan, Leonid ovde. Dobar dan. Vi ste Zelenin? Da, to sam ja. Da li imate 5 minuta vremena za mene? Možda sasvim kratko, da, molim vas. Dobro, znači imam par pitanja, pa ako možete da mi odgovorite. Da, slušam. Prvo pitanje, recite mi, pošto ste veoma umorni, osjećam u vašem glasu, mogu neki drugi put da pozovem, čujem po vašem glasu. Dajte sada, to je stalno ovako i svakog dana sve više pitanja, molim vas. Dobro, razumem, izvinjavam se. Znači, prvo pitanje, znači većina se odgovara samo sa da ili ne, znači tako da su laka pitanja. Znači, prvo pitanje, predsjednik Ruske federacije Vladimir Vladimirović Putin je 1.10.2022. izjavio sljedeće: naše ruske vrednosti su čovekoljublje, milosrđe i saosećanje. Jeste čuli tu njegovu izjavu, da ili ne? Sada nisam spreman, najvjerojatnije trudim se da sve pratim. Dobro, uglavnom niste čuli, dobro. Idem sljedeće, znači Marija Zaharova je 13.4.2022. izjavila sljedeće: mi svoje prijatelje u teškim trenucima uvek podržavamo. Da li ste čuli tu njenu izjavu, da ili ne? Gledajte, po čemu se... zašto ovo pitanje? Pa zato što već uskoro će biti 9 meseci kako molim Rusiju za pomoć, zato pitam. 9 meseci uskoro će biti, znači 22. će biti 9 meseci koliko molim Rusiju za pomoć. Znate se sećate mojih mailova? Naravno. Znači, vezano za humanitarni centar, generalno i za sve ostalo pitanje. 6 stavki sam stavio kao mogućnost, zato pitam. Znači, jer to je treće pitanje, da li ima nekih novosti povedu moje molbe Rusiji za pomoć? Da li ne? Nema. Dobro, idemo dalje. Znači, kratka su pitanje. Da li znate da je otvoren 15.11.2022. RT Balkan? Da ili ne? Još jednom, šta je? Da li znate da je 15.11.2022. otvoren RT Balkan? Russian Today Balkan? Da, znam. Da, znate. Ne znam da li se sećate naših zadnjih razgovora pre 2 meseca kad smo razgovarali. Tad ste mi rekli da niste sigurni da će biti to otvoreno. Ali inače, da, otvoreno, tako da uglavnom sećate se tog našeg razgovora. Da, naravno. Dobro, onda ajde 2 ću sad, pošto ste odgovorili, 2 ću da preskočim, pošto manje više, znači, znači, čisto pitam, da li je ambasador Rusije Bocan Harčenko uopšte upoznat sa mojom molbom za prijem i pomoć? Da ste ga obavestili uopšte, bilo kako? Naravno, sva vaša pitanja bile su prosleđena ambasadoru. Znači, on je uglavnom pogledao to. On to sve vidio, da. Dobro, razumem.
Sljedeće pitanje, evo kratka su pitanja, znači, da li general Viktor Viktorović Safjanov, znači bivši direktor Rusko-Srpskog humanitarnog centra, na bilo koji način kontaktiran prilikom moje provere kad sam zamolio to u pismu, da li mu neko iz Ruske uopšte ambasade javio da molim za pomoć Rusku ambasadu, da ili ne? Nisam siguran što se tiče mene. Dobro. Znam, jer to bi radilo neko drugo odeljenje. Vi uglavnom niste sigurni. Da. Dobro, razumeo. Dobro. Prošli put ste mi rekli, sljedeće pitanje, da ste moje mailove poslali Rusko-Srpskom humanitarnom centru. Da li se sećate da li je to poslat jedan mail, dva maila ili kako se zove, ili znate uopšte datum kad je to tačno poznato? Da se sećate? Da, sećam se ovaj zadnji mail kolege koji radi sa, znači nekako vode pitanje za RSGC, su prosledili ovaj mail za RSGC koji zadnji je bio gde vi ste detaljnije sva Dobro, se sećate datuma tačno otprilike? Ne sećam. To bilo vrlo brzo posle mog posla. Pretpostavljam da je to bilo kad sam ja... To je bilo za nekih dosta brzo. Da, pretpostavljam. Dobro. Posle zadnjeg maila u kojem ste detaljno sve opisali. Da. Sad, i ovo je posljednje pitanje. Znači, uskoro pišem treće pismo ambasadoru Rusije za prijem i za pomoć. Recite mi, da li možete da mi kažete samo vaše podatke, znači ime, prezime i patron ime, hoću zvanično da mu se obratim, da ne pišem, evo sad mi je vaša koleginica, ja kažem zelenica političkog, ona kaže nemamo zelenila na političkom. Rekla je da ste na nekom drugom odeljenju, da li za kulturu ili tako nešto? Da, sada je Vladlen Zelenin. Vladlen. Da. Vladlen Zelenin. Samo Vladlen, znači V-L-A-D-L-N, tako? Da, tako je. Zelenin, dobro. Znači, vi ste završili međunarodne odnose, ako se sećam. Sada sam razrešen te dužnosti, sada vodim kulturu, humanitarna pitanja i tako dalje. Kulturu i humanitarna pitanja. Čisto da znam da mu se obretem tačno je da ne bude zabune. Jer koleginica sad nije znala koga zovem. Znači, baš je bilo čudno. Kulturu i humanitarna pitanja. Da, tako. Dobro. Vaše godište? To je moje lične podatke koje ja sam dao, to je dovoljno. A imaju. Pa dobro, znači znaju. Dobro, znači jer ona je pitala jer ima dvoje. Pa mislio sam da se ne meša, ako sam dobro razumeo koleginicu, znači oni znaju ko je. Znači uglavnom nema još jedan Zelenin u... Naravno. Ne. To, dobro. I to je to, znači uglavnom, zašto? Ja ću napisati tamo da, znači, pošto vidim da ste dosta zauzeti, napisat ću tamo da taj mail ne bude dostavljen vama, jer vidim da ste dosta zauzeti i da prosto nemate ni vremena da mi pomognete, pa ću poslati ruskom ambasadoru, znači, ponovo pismo, pa ako je mogućnosti da mi, kako bi rekao, nekog drugog dostavi ko možda ima malo više i vremena. Vidim da ste to su mene kao šef političkog odeljenja kad vi ste se obratili tog puta. Da, zato što je bilo politički deo. A u političkom delu to je domen koji više obuhvata i rad Rusko-Srpskog humanitarnog centra i neke druge stvari. Sada mene su prebacili na druga pitanja, pošto je tu vakancije, nikoga nije bilo i sada pokušavam da i sve to... Pa vidim da prosto, jer ja sam zvao međuvremeno, možda vam je koleginica rekla u zadnjih mjesec dana, pa ja ne znam, znači 5-6 puta i svaki put niste bili tu od 14. prošlog mjeseca pa nadalje, pa vidim da ste zauzeti dosta. Tako da. Stalno to je malo drugačije i negde i putujem i tako. Da, pa čisto nek mi dodeli nekog ko možda ima i više vremena i eventualno može da pomogne, a vas da oslobodite dužnosti. Mislim da bi bili korektni prema vama.
Znači, možda je to, ja tako to mislim. Nadam se da je to u redu, znači, to je to, znači, izvinjavam, to je to, znači, neću više da vas, nisu bila teška pitanja, nadam se, i ništa, to je to, s Bogom Zeleni. Dobro, hvala vama i svako dobro. Svako dobro, s Bogom. Prijetno.